Crno zapravo predstavlja samo jednu boju. Crno je zapravo jedan spektar čitavih nijansi koji predstavlja ovaj roman. On je pun različitih avantura, različitih osjećanja koji zapravo i jesu bitni u tom romanu. Tako da, crno je samo boja, postoje tu mnogo nijansi. Ako možemo malo da zađemo u sadržinu čitavog romana i da eto zainteresujemo sve one kojima je makar i naslov primamljiv. Da, da. Pa Crno kao Oniks je prvi deo trilogije. Avantura prati Adoru Garrett, ona je naš glavni lik. Ona je demon koji živi i ona živi u jednom potpuno mračnom svetu koji se naziva Garnetor. Adora iz tog sveta želi da otputuje u potpuno novi svet koji je satkan od potpuno novih stvari. Ona iz mračnog sveta u kome nebo ima samo jednu boju, crnu, prelazi u potpuno novi svet gde je očekuju strahovite stvari i prelepe i nove i strašne. Ona u tom svetu ne zna da je prati neka mračna sila. Tako da dalje neću da otkrivam, ali neverovatna je ta avantura njena. Sledi nastavak. Tako je, sva tri dela su napisana, samo čekamo polako da ne objavimo sve odjednom, ali imamo i drugi i treći deo trilogije, Belo kao Selenit i Crveno kao Garnet. Oni samo čekaju svoju lekturu i uređivanje i bit će spremni. Možda do kraja godine i oba izaći.